Danas smo predsednik gradske opštine Surčin, Steva Šuša i ja, imali sastanak sa ljudima koji vode različite organizacije, od lovačkih udruženja i drugih nevladinih organizacija, privrednika, crkve, predstavnika manjina i svih onih koji čine društvo u Surčinu. Ovo je prava prilika i pravo druženje gde možemo da pokažemo poštovanje prema njima koji radi za naše društvo i s druge strane da oni vide da u nama kao predstavnicima vlasti imaju podršku za svoje projekte koji u svakom slučaju od interesa za Surčin, a i za Beograd. I zato je važno da ostanemo jedinstveni, jer o našim interesima neće niko drugi da vodi računa ako ih ne vodimo mi sami. Ukoliko želimo da nastavimo sa razvojem, treba da svi izađemo na izbore i glasamo odgovorno u interesu i Surčina, i Beograda, i Srbije.